Pa eto, ima nekih ljudi koji su protiv toga korak po korak. Nego odmah napraviti neku komplikovanu instalaciju, da jedan složeni sistem pokreće klatno i naravno dvostepeni oscilator na kraju da ima neku opet instalaciju koja će proizvoditi energiju i da se ta energija opet vraća nazad u primarni sistem. Znači, odmah ići na jednu komplikovanu instalaciju i sad šta se tu događa? Ako postoji greška, onda je teško otkriti ako se napravi neka složena instalacija. Međutim, ja bih uvek krenuo korak po korak. Daj da ne pravimo uopšte dvostepeni oscilator, da se ne bavimo klatnom. Ako ono nije efikasnije od rotacija, jer imamo sasvim dobre rotacione uređaje, a to su turbine, rotori, zupčanici i tako dalje. Znači, početi od samog početka, da li smo na dobrom putu, a kasnije ćemo praviti složeno, a ne da odmah pravimo neku komplikaciju. To sam video da neki tako rade, neki tako i predlažu, na sve ili ništa, odmah sve zatvoriti po svaku cenu. Naravno, to može i da se uradi, to je već u Indiji urađeno, ali daj da ljudi, ne mora to biti jedno opšte pravilo, nego najpred da krenemo od početka. Da li smo na dobrom putu ako su oscilacije efikasnije od rotacija i ako niko to ne može da pobije punih 6 godina, onda znači da tu nešto ima. Ako imate antitezu, ja stojim, uvek sam otvoren da vidim, ali još do sad ništa nisam video što bi osporilo sistem.